centra i naravno festivala Slobodna zona. A večeras, pre nego što budete u prilici da odgledate film Hana Arendt, Margarete von Trotte, najpre će nam se obratiti Milan Krsten u ime Odbora za ljudska prava, a nakon toga će nam se obratiti i selektor ovogodišnje Slobodne zone, Ajko Petrović. Dobro večer svima. Zato mi je častiti vas u ime organizatora Odbora za ljudska prava iz Niša i Niškog kulturnog centra Podgrađe i poželim dobrodošlicu na sedmu po redu izdavanje Slobodne zone, koji naravno postaje jedna tradicija u našem gradu. Zato mi je drago da vas vidim u ovolikom broju i žao mi je od ljudi koji prosto zbog kapaciteta ove sale nisu učestvili da prisustvuju ovde. I hvala vam na poseti i na prisustvu u prvoj večeri festivala Slobodna zona. Ove godine Slobodna zona, opet festivala Slobodna zona, koji će trajati tri festivalska dana, biće prikazano pet filmova, tako da se nadam da ćete se, kao i svake godine, lepo provesti i da ćete izaći odavde puno disa. Sa moje strane toliko, još jednom želim da vas zahvalim što ste došli i uživajte u Slobodnoj zoni. Mi smo u prilici da gledamo pet najboljih i najkomercijalnijih filmova sa ovogodišnje Slobodne zone, pa im je publika tako glasala. Čovek koji je selektirao kompletnu produkciju je Rajko Petrović i mislim da je najpozvaniji da vam predstavi deo repertoara i naravno da vas posebno pozove za projekciju jednog filma večeras. Dobro večer svima. Baš mi je jako drago i nije prazno da sam večeras u Nišu, jer Niš je već godinama jedan najboljih organizatora našeg projekta koji je na nama najdraži koncert, zove turneja. Dakle, mi ove godine po osmi put organizujemo turneju Slobodne zone, koja ima za cilj da publici van Beograda predstavi najbolje filmove sa Beogradskog festivala. Ovih pet filmova koji se nalaze na programu, dakle Hana